Dobroveče. Rođena je 1. jula 1979. godine u Beogradu, a odrasla u Kijevu gde je završila srednju školu i Akademiju dramskih umetnosti. Njeno zvanje je pozorišni filmski reditelj. Ona važi za konfliktnu ličnost. Neki je smatraju reality igračem, a neki umetnicom. Iza sebe ima 7 pozorišnih predstava i 10 reality učešća. Plavuša koja nikome ne ostaje dužna. Inteligencija, izdržljivost, britak i oštar jezik i upornost su njena jača strana. Široj javnosti poznata je po velikim sukobima sa puno javnih ličnosti, po režiji predstave Gneva Anđela i po fotografiji iz Dalijevog muzeja gde se fotografisala obnaženi grudi. Ona večeras govori samo istinu. Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pretres. Moje ime je Stefan Usiljanin, a moja gošća Jelena Golubović. Dobroveče. O, dobroveče. Lepa najava, hvala. Dobrodošla. Bolje vas našli. Bolje me našla. Bolje te našla, ali ja sam rekla u množini jer sam se oduševila kad sam sad čula koji je direktor televizije. Ja moram pozdraviti Sašu Mirkovića. Hvala. Jer sam stvarno sad to saznala da je ovaj direktor. I kad sam išla u Ukrajinu i dovodila pokojnog Đošu sad već, nažalost, i Dragoljuba Đurečića da gostuju u Kijevu u ruskoj drami, jer mi je profesor bio režije direktor ruske drame. Ja sam došla kod urednika Peđe Popovića, ja moram da otkažem predstavu, nemam dovoljno sredstava, recimo našla sam 70%, ali onih 30 ni za lek. I Peđe sedeo sa Mirkom i Mirko kaže koliko ti treba. I ja kažem pa nemam za honorar Đošin, nemam za 3 karte avionske. I on kaže to ti je rešeno, zove Đošu i kaže pa je li ja da ti plaćam honorar i zove ženu s kojom je sarađivao turističku agenciju da se urade karte i mi tako odlazamo i igramo u zakazanom terminu. Tako da, the show must go on, nikad se ne predajte, eto kad sam mislila da je ono sve gotovo, da su ono propele najave za odlazak, već treći termin pomeren, eto, Saša Mirković se pojavio i pomogao da predstava ode i oni su bili, Rusi su bili oduševljeni, odnosno Ukrajinci, kako god, zato što oni forsiraju instrumente i muziku jako, ali uglavnom je to pijano i violina. I onda su bili oduševljeni izborom i bubnjarima zapravo i tim muzičkim performansom i sam Đoša koji je nas zasmijavao, tu su bili ambasadori i zasmijavao je, na srpskom je pričao i to s akcentom onim njegovim. Znači, publika je plakala od smeha i to se prepričavalo, ja mislim, ne znam, sad da ne govorim. Jelena, sam nešto pogrešio u najavi? Ne, super je najava, jedino što sam ja malo evoluirala, ja ne stojim nikad u mestu, ja sam umeđu vremenu završila medijaciju. Dobro, i o tome ćemo sve da pričamo. Da, donela, pa sam... Dugo nisi bila na malim ekranima? Pa jedno vreme sam se povukala zato što me iritiralo svi ti razni naslovi koji... Tekst bude korektan i više nekad neko korektan, ali naslov bude da ja poludim. Hoću iz kože da iskočim, prestala sam da kupujem novine, ali od 1. januara ove godine ja mislim da sam na 3 dana ili na televiziji ili u štampanim medijima ili na portalu. Ali Jelena, tu je moja emisija Pretres, kao što znaš da ću te ja podsjetiti na sve ono što je pisano o tebi. Jaj! Znaš šta, bila sam i u subotu na televiziji kad se prisetim, kad vidim, mislim, meni je reality uvek nužno zlo, ja to kažem. Toliko ima, znaš ti koliko je pisano tebi? Svi, pa da, znam. Ja bi sa tobom 5 emisija napravila. Znam da mi neko se našalio i rekao koliko si nam prodala novine i tiraža, zaslužila si, pošto sam nas uvek šalila i oko bebe, jer sam sve kao u životu stekla, kao da ti svi napravim bubu jednu. Dobro, i pričat ćemo i o tome svemu. Jesi ti dobro? Bogu hvala, jesam. Kako ti je mama? Dobro je, mislim, oporavljamo se od tog šoka da tetka želi polovinu stana, a rekla je da je stan ne zanima. Bože moj, to je život, shvatili smo da se ljudi menjaju, da se to pohlepa radi. Jelena, tvoja baka kad je preminula, nije postojao testament? Pa, nažalost, nije nam palo na pamet, pošto je tetka rekla odavno još kako je stan ne zanima i da se moja mama fiktivno razvede ako je stan zanima, zato što su bili još društveni stanovi, deka je rano otišao i neka je od njih dve morala da se razvede. I tetka je kategorički rekla kako nju stan u Karađorđevoj ne zanima i da se razvede moja mama. I tata je bio na položaju, bio je direktor JAT-a, bio je šef smene na aerodromu, a bio je direktor raznih predstavništva, počeo od Kaira, Rima, gde su se moji upoznali, do Ukrajine, ako sticam okolnosti, sam ja tamo i završila školu. I tako sam i ruski đak na kraju krajeva.
Tako da... I šta ćeš sada ako bude morao stan da se podeli na pola? Pa vodit će se parnica neka, meni je krivo što moja tetka, ja sam uglavnom završila medijaciju, ne bi li našla način da se s tetkom dogovorim, zato što tetka ne da nije brinula o baki, nego je dolazila jednom ili dva put mesečno na pola sata. I razgovarate sada? Ne razgovaramo, nažalost, nemamo nikakav kontakt. Čak ona kao velika vernica i kad su najveći hrišćanski praznici, a posti sredu, petak i svaki post, ne odgovori na Vajstinu Voskrese ili na Hristos se rodi. Tako da to govori o njoj i o njenoj veri, a nas dve smo se zajedno krstile. Tako da ona bi sad meni mamu najradije da izbaci na ulicu. Ja sam napravila jednu vikendicu, ali ja stvarno nisam... Ja sam napravila vikendicu, koja, mislim, nije predviđena da bude kao stambeni prostor, nego kao vikendica, znači ono, petka do nedelje, kao na zapadu i u Americi, što ideš vikendom da odmoriš možda. Ja se iskreno nadam i eto da će sve to doći na svoje. Pa daj Bože, mislim, sve nekako Božim rukama, mislim, Bog najbolje zna. Kao mediji, propratit ćemo. Da, šta je za nas dobro, ali prosto nije fair da u zadnjih godina majka ti ima 85, pa 86, pa 87, pa 90, pa 95, pa 96 u napuni, pa ti dolaziš jednom u dva meseca na pola sata, pa to je ružno i onda hoćeš pola stana. Pa manit nije samo uzimati od roditelja, manit je i davati roditeljima. Tačno. Tako da, moja baka je za života govorila, tetka bi našla za svoju ćerku drugu i četvrtog muža samo da nju ne gleda. I mislim da sam ja znala da ona hoće, kao što je moja mama rekla, mene ne pogađa što si ti promenila mišljenje, ali što mi to nisi rekla pa da podelimo odgovornost. I mislim, ja sam baki, Bogu hvala, obezbedila sve. Znači, uvek je imala i fizioterapeuta i šminku i mi smo joj, da kažem, izdržavali i negovali i sve, bukvalno. Znači, moja baka je imala šta je poželjela i na kraju krajeva svi kažu da je živjela tako dugo zahvaljujući našoj ljubavi. Mislim, da je živjela od ljubavi druge sestre i njene ćerke, sigurno ne bi doživjela, nažalost, te godine. Pričat ćemo i o svemu tome. Eco, ja sam u najavi rekao, ona će večeras govoriti istinu. Pa kad nisam govorila istinu? Verujem. I nadam se da će večeras biti tako. Ja se iskreno nadam da će ti večeras govoriti samo istinu. Pa što ne bih? I ništa. Evo, već sam ti ispričala veliki deo moje stvarnosti. Da, hvala ti na tome i nekako moji gledalci i vole prosto... Pa svi vole, zato sam ja pobedila u reality u više puta, zato što sam bila iskrena, elokventna, a umela sam svakog da postavim na svoje mesto. Naravno, zato i postoji moja emisija, zato je koncept ovakav. Da li si ti, Jelena, spremna? Pa ja sam uvek spremna za istinu. Hvala ti, možemo da krenemo. Možemo, a zar nismo već? Dragi gledalci, počinje pretres sa Jelenom Golubovićem. Pa šta je onda bilo ovo malo pre... Kome sam ja pričala? Tebi privatno? Ili je to bila predigra? Šta za publiku? Predigra i dobro zagrevanje za naslove. Aha, za publiku, dobro. Krećemo, može. Gledamo prvi naslov za Jelenu Golubović. Fizički kontakt. Jelena Golubović napala Ljupku Stević. Marš napolje... To nije moj izraz, a Ljupka Stević je to da što jednom je neka pevačica došla u reality u čipki providnoj i jedino sam nju napala. Ne znam, ja svako nosi čipku. Došla je na novu godinu tako obučena, a ja znam već, pošto mi je baka punila, imala 25 godina, već je bila dovoljno tužno što nisam sa njom kod kuće, jer sam znala da joj nije ostalo mnogo novih godina. I ona je došla gola, bukvalno u čipki, i rekao sam joj sigurno marš napolje. Ja ne pamtim imena, ali znam da je to jedna jedina osoba... Zašto si ti kao Jelena Golubović rekla nekome marš napolje? Odakle kava i sloboda? Pa vidi, i to nije u mom stilu marš napolje, ali sam rekla verovatno da je sramota dovesti za novu godinu i pošto se stvarno napravi atmosfera i ugođaj od hrane do scenografije za novu godinu se bude impozantno i onda dođe neka po meni jer ako ti dođeš go da pevaš u čipki, a mi se budemo doterani, to je nepoštovanje nas učesnika i ja možda nisam kompetentna jer ja ne plaćam da peva ili je nisam ja pozvala, ali kao neko koji je toj kući donao i zaradu i novac i ta kuća je donela meni prijateljstvo i bekrune, onda smatram da nisam zaslužila da na novu godinu gledam pevaljku golu. Mislim, i ne sjećam se da sam drugoj pevaljki se ružno, ni jednoj drugoj se ružno nisam obratila, zato pretpostavljam da je ta. Jelena, a da li... A to
to nije moj izraz jer ja u privatnom životu ne psujem. Počela sam jedino u poslednjih godinu dve kad su stvarno preterali u realitiju da kleveću, da ne bi došlo do fizičkog kontakta, da kad oni kleveću, klevećem i ja, što nije u mom maniru, ali i mislim ono i reči se vraćaju kao bumerang i ja isto verujem jako, ali prosto da bih ih malo zaplašila, zato što tamo unutra nemaš, mislim u privatnom životu bi se okrenula i otišla. Ali molim te mi samo odgovori na ovo pitanje, idemo na sledeći naslov. Pošto ti kažeš da ne voliš da gledaš pračicu koja je polugola i koja nosi čipku samo ne na sebi. Ne polugola, ne bukvalno bila gola, obidna čipka, samo ovo valjda gaće ima. Okay. Da li misliš da je okej kada si ti bila u reality pokazivala svoje grudi? Ja sam pokazivala svoje grudi u kontekstu da mladima pošaljem poruku uz reči ne implanti, ne veštačko ništa. A da li je to lepo? Pa, to mi zavisi kaži. Kakva je poruka. Zato što ja ne mogu čekaj, stvar... ova pevačica je čipka, preko nje da, je ružna, ali jedno a ti je, dođeš ja... i skineš se. Ali jedno je, zavisi u kom kontekstu. Evo, vi imate predstavu Kokoška, gde žena dolazi i zatiču krevetu muža sa ljubavnicom i mi u tom momentu ne gledamo da li je ljubavnica gola, nego gledamo da će da preživi jer je čupa za kosu iz kreveta. Ali čekaj, znači, ti meni ja ne daš tačan grudi, odgovor. Pa evo, dajem ti. Ako ja pokažem grudi, šta me navodiš sad u emisiji da to uradi? Ako ja pokažem grudi i kažem ne implanti, evo pogledajte, možete i u ovim godinama da izgledate dobro, bez... Da ugrađite prelepo. Ništa, to je druga poruka i druga konotacija. Nisam izašla grudi i nabila nekom da mi liže ili ljubi, nego sam rekla ej, u kameru, ej, nemojte to da radite, ubrizgavate i plaćate otrov, zašto? Znači, zašto plaćaš da ti neko ubrizgava otrov? Bilo kog plastičnog hirurga da pitaš, da bi sestri ugradio implante, rekao bi ne bi. Jelena, molim te, evo, ja baš sam jako konkretan i direktan. Pa i ja sam. Pevačica je bila... Da, došla da me zabavlja si, za novu godinu. Da kažem, a ti si u realitiju gde imaš milione i milione gledalaca. Tako je. Uhvatila i pokazala svoje grudi. I u kontekstu u kom rekla ti, a treba deseti put da objašnjam kontekst. Ne treba, nego zašto ona onda kriviš pevačicu? Ona dolazi kao gost. Ja sam unutra plaćena da pravim i skandale, i da zabavljam publiku, i da pričam, iznosim svoje mišljenje. A ona je došla kao gost, ne da se takmiči za 50.000 ili 100.000 ili 200.000. Došla je kao gost nas da ispoštuje za novu godinu. To je ogromna razlika. Ona je došla kao gost, a ja sam unutra učesnik. I njen tada u tom momentu domaćin. I ja ovde šaljem poruku decino gde kaže, znači ne implanti. Jel ti ništa na sebi nemaš plastično? Ja nemam ništa na sebi plastično. Nisi radila jagodice? Nisam radila ni jagodice, ni usta, ni grudi, ni zadnjicu. Evo, usta ću sve i mama prirodno radim. Znači mogu da se okrenem. Možeš da se okreneš, ja. Možeš sve. Znači sve imam prirodno. E, ili imaš neš... lepu zadnicu, to moram hvala da kažem. Hvala puno, znači ja nemam duge noge za igranje, što bi se rekao grudi. Mislim, grudi su tvoje 100%, Jelena? Grudi su moje 1500%. Zovi moju mamu pa pitaj. I ne znam šta drugo da kažem. Znači ti si neko ko je za ne plastične operacije. Da, znači ja okay je da ti ideš. Ako baš imaš problem s gojaznošću, pa to nije zdravo, pa zbog zdravlja ti doktor kaže okay, idi na... Moraš da smršaš da moraš se... Moraš smršaš, idi na liposukciju ili idi na smanjenje želuca, ako ti doktor kaže. Ili okay je za tezanje možda grudi u nekim određenim godinama, ali ubrizgavanje botoksa, grudi, mači oči, uši, to su samo kompleksi i to je neko ko ne radi na sebi. Jer kogod radi na sebi, on će biti ispunjen i pa zar nisi čuo da su najšarmantniji, da nije pravilo negdje, da su niski ljudi najšarmantniji? Zato što oni time nadomešćuju svoju možda to što nisu visoki ili ljudi koji nemaju novac isto mnogo čitaju, daju se u drugom smislu da bi bila socijalna bića i da bi pružili nešto drugo, da nadomeste to što im fizički izgled manjka. Razumno, ajmo idemo na sledeći naslov. Sljedeći naslov kaže, oglasila se uplakana Jelena Golubović, otkrila od čega je umrla njena baka. Jelena, to je osoba koja je tebi bila sve u životu. Pa meni je prvo tata bio sve u životu, zato što sam ja bila tatin biserčić, tatino sunce, tatina ćerka, a brat rođeni, a imam i brata iz njegovog prvog braka koji je u Pragu, rođeni brat mi živi na Filipinima, tata mi je bio sve. I uvek su svi pitali da li sam ja jedinica. Onda sam tatu izgubila pre 20 godina i kad sam tatu izgubila, meni je baka
postala sve. Zato što je to sličan hazarderski način života. Moja mama je mirna, staložena i ziheraši. Ona će samo da ide na ono što je 100% sigurno. I što će sigurno dodati novac, i što je sigurna zarada, i što nema nikakvog rizika. A moja baka je onako, na primjer, sećam se sa 22 godine kad su me glumci ucenili, radila sam musical, Galeb Jonathan Livingston, da ako ih nije isplatima, Ministarstvo za kulturu je kasnilo što se tiče novca, da neće igrati. Mene baka poljubila i rekla prodaj kola, da isplatiš glumce, kupit ćeš drug. Ja sam sa 22 godine, na 22. rođendan imala premijeru mjuzikla na Terazijama. Znaš koji je to uspeh? Kako ne? I gde mi igrao i pokojni Igor Ipervić. Joj, mnogo pokojni glumac, užas, neću ni da pominjem. Koreografiju radila žena Lajeta Gudzovića tadašnja. Uglavnom, odlična predstava i ja sam isprodala. Tad sam moja prvi auto bio Suzuki Imaru i tata mi ga je kupio mali, ali je bio dovoljan da isplatim honorare tada. I predstava je odlično prošla. Ja sam možda bila ogorčena, igrala mi je čerka od Džajna čerka Dragana Džajić i za nju pozdrav. I to mi je predstava koja je stvarno, evo, srela sam nedavno Tonca koji kaže i sad čuvam songove. Tad je ona isto bila na početku karijere, radila song baš za Galeba. Ja sam igrala glavnu žensku ulogu, odnosno tog Galeba koji kaže živimo da bismo leteli i dostizali visine, ne živimo da bismo jeli. A ta ostala bagra, odnosno ostali Galebovi su samo kljucali ono šta stignu, jedu i živjeli su, oni su živjeli da bi jeli. A Galeb Jonathan je jeo da bi živeo i dostizao visine i leteo. I leteti, leteti, to je suština. I to je jedina knjiga poput Malog princa. Jedine dve kao takve. Tako da sam na tu predstavu također. Ne znam da li više volim tu ili Gnev anđela. Da, da, da. Ali baka mi je stvarno bila veliki oslonac. A dobro, recimo, čega je preminula tvoja baka? Ljudi nagađaju od starosti. A od čega? Šta ljudi nagađaju? Umrla od starosti. Svi su mi izjavili saučešće, što jako poštujem i cenim. Sve televizije, bez obzira da sam na kojoj u tom momentu bila, što jako cenim i poštujem. Da li je ostalo možda nešto što nisi svojoj baki rekla da si trebala ili da se kaješ zbog nečega što nešto nije znala, a trebala da zna? Moje baki se me sve pričala. I bukvalno, mislim, ja znam da i ona sad gore gleda. Ja znam da se ona prevrće u grobu s time što tetka traži polovinu stana. Mislim, ja znam jednostavno, ja nisam to dovodila u pitanju. Možda jedino sada bih je zamolila, odnosno rekla, tetki ili po pola da brinemo o baki, ili baka da se izjasni ko hoće da brine o njoj, jer koliko sam ja volala baku, toliko je baka od svih unučića volala najviše mene. Tako da, mislim, i do ovog slučaja niko nije znao da imam tetku, niti je viđao tetku, niti je viđao njenu ćerku. Iskreno niko. Tako da, iskreno niko. Tako da, u principu, šta ti kažem, kad mi je druga ljubav rekla, nisam ni znala, 20 godina me poznaje, nisam ni znao da ima štetu. Znači, šta onda da ti kažem, ljudi nisu znali uopšte, oni koji me znaju 20 godina, toliko se pojavljivalo. Da. Sve si rekla svojoj baki i moraš da nastaviš da živiš. Pa, da, znači, uvek pomislim da sam možda mogla više, ali znam da sam bukvalno svaku želju ispunila. Ona jedino u posljednjih 6 mjeseci govorila, a nemam s kim da pričam, osušila su mi se usta zato što sam ja u posljednje vrijeme možda... Ja kad izvinim iz realiti, imam problem s glasnim žicama i onda ne mogu baš da okupljam ljude. Inače, kad su njeni rođendani, ja pozovem 100 ljudi. To su ono 101 ruža. Da, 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 to ono nema ko nije bio u kući moj. Mislim, baka je bila miljenica nacije, nije bila samo moja baka. Znamo. Ona i dan danas na Twitteru. Znači, ona je nekako baš mi je bila podrška i oslonac i volila sam njene savete. A te savete bi, taj jedan savet bi podelila i sa drugim. Uvek mi je govorila: slušaj svoje srce i nećeš pogrešiti. Da li ti slušaš svoje srce? Da ili ne? Da. Znači, verujem mi još više od kad je umrla. Dok je bila živa, nekad pustim i razum. Od kad je umrla, duplo se preispitujem. I troduplo. Idemo na sljedeći naslov. A Tina Ferrari otkrila. Jelena Golubović se kocka i duguje novac zelenašima. Jaj, to je presmešno. Znači, ja niti pijem, niti pušim, niti se kockam, niti uvezi bara. Si se nekad kockala, Jelena? Ne. Jesi pozajmila novac nekada od nekih zelenaša, od nekoga? Ne znam kako to funkcioniše. Znači, pa ne bi došla, eto, dala sam ti primjer kod Peđe i rekao otkazujem predstavu, nego bi otišao kod zelenaša. A šta misliš dobro? A šta misliš o Atini Ferrari? Pa da ti kažem, nas dve smo se svađale i onda kad smo shvatili pozdrav za Borivoja Borovića, da imamo istog advokata, onda smo jednostavno... Zakopale, povukla se i to je to. Da. Znači, ona kad mi je rekla pozdravio te
zajednički advokat, tu je bila tačka, a to je bukvalno bilo dan pred njen izlazak u posljednjem realitiju. I od tada je nisam videla ni čula, ali tada smo zakopali ratne sekire. Ne dirate, ne diraš je. Pa ja uopšte ne spominjem realiti učesnike kad nisam. Ja nemam ni kontakte, ni brojeve osim Ružićinog broja, Željka iz Pariza i Kristijana Golubovića. Ja druge telefone od realiti učesnika nemam. Ja pozdravim lepo Lukić i Jeru Ojdanića, njih znam mimo realitija 20 godina i njih ne gledam kao realiti učesnike, nego kroz njihovu profesiju. Ali od ostalih ja nemam telefona. Ovde si dala odgovor na ovaj naslov i možemo da idemo na sledeći naslov. Udaje se Jelena Golubović, otkrila sve o vezi sa političarem, planovima za svadbu i decu. Jelena, jesi bila sa političarem u vezi, da li ćeš da kažeš ko je to, da li si planirala svadbu i decu sa njim? Pa dobro, da vam kažem, mediji su pisali, mi smo bili u vezi, ta veza je kratko trajala zato što sam ja ušla u reality. Kažu da, negde sam čitao da te on izdržava, da te finansijski pokriva u svemu, je li to istina? Ne, ja do sad nikad nisam uzimala par od muškaraca, niti je on uzimao od mene, potpuno smo tu bili i ja i on solventni. I, mislim, stvarno, čak ako ćemo u poklonima barabasiti... Šta si najvrednije Jelena dobila od jednog muškarca? Samo mi to kaže, idemo. Da ti kažem, ja sam gledala da samo od poklona uzimam cveće i parfeme i do sad za 10 godina realitija neko bi se javio i verovatno ispričao i izdržavala sam Jeleni Golubović. Kupio sam Jeleni Golubović garsonjeru na Dorćolu. Ti ne možeš u gradu da nađeš da je meni neko izvodio na ručku mi na večere. Jel mogu ja da ti izvedem na ručak? Vidi, možda sam nekad pustila da jedan ručak neko plati. A jel mogu ja da ti izvedem na ručak? Ako neko plati jedan, ja platim dva. Znači, ti u gradu ne možeš, Beograd je mali, ti ne možeš nađeš nekog ko će da upere prstom i da kaže izdržavala sam je, vodio sam je na ručkove, kupovao sam je garderobu. Ne postoji osoba u Srbiji i na planeti koja to može da kaže. Znači, okej, ako me neko, mene mama učila, može muškarac da plati, ali ti uvek moraš da imaš svoje pare. Znači, ako ti se ne sviđa u restoranu, ako te neko uvredi, da možeš kao dama da izađeš i da odeš i da platiš svoj račun. Tačno. Znači, ja ako nemam novac, ja ne izlazim. Ali ne možeš, znači ovako, ne može niko da uperi prstom, niti privatno, niti po kuloarima, niti da priča da mi je nešto poklonio skupo, da sam uzela nešto skuplje od parfema ili cveća, nisam od takvih devojaka, a za ovo, znaš, kad se kamere snimaju 24 sata, valjda bi se negde izlanula ili valjda bi se nekad neko javio i neko od novinara došao do takve informacije. Došao do toga da se to desi. Znači, jer znaš koliko na išlo je do toga da su išli kod moje frizerke i pitali da li sam dužna. Znači, i moja frizerka, njen sin, znam si koliko sam bila poznata, da je čak njen sin bio na naslovnoj strani. I onda je rečeno, Jelena nikad nije ostala dužna. Znači, meni frizuru nikad nije, ili šminku, ili nokte, nikad nije muškarac platio. I svaka ti čast na tome. Znači, može da se devojka... Ali zato sam ja učila mnogo i mnogo radila na sebi, da niko me sutra ne može da me učutka. I možda me ljudi, meni britak jezik, kako si najavio, koliko mi je doneo slavu i da me ljudi zavole, toliko mi je možda u privatnom životu odmogao. I ja onda ljudima kažem, ako ne želite da čujete istinu, nemojte da me pitate za savjet. A na prvi vidiš, Jelena, ti ne očekuješ od muškarca tu neku finansijsku pomoć, ali ti očekuješ... Ljubav i pažnju. Ti očekuješ negdje intelektualno da ti parira, rekao bih. Jako, kako znaš to? Kako znaš? Pa zaključujem i kako da ti kažem. Znači, pratio si me, bio si mi fan. Nisam, iskreno moram da ti kažem. A hoću ona dečica da uđu. Znaš kako su slatki kad sam ušla, rekli su da su glasali i kažu, išli mi ovako, kažu, majke, mi glasali smo za tebe. Eto, ja molim režiju da dečica uđu. Znaš kako su slatki i rekli su iskreno moji fanovi. I ti kad si me zove emisiju, ja ti nisam verovala jer ja sam rekla, me vole na tvojoj televiziji. Pa i meni je bilo bitno zbog energije kako će biti emisija, da me ljudi vole i da znam gde, jer ja sam prvi put na ovoj televiziji. I onda sam rekla, hoću, ti si mi preneo pozdrave, ali sad su me sačekali i rekli da su jedva čekali da me uživo upoznaju. Da se ne naćeš nešto, da ne ispadne loše, ja nemam fan, ja nisam ničiji fan, nemam idole i ja to nemam. Ja poštujem svačiji rad i to je to. Ma dobro, ja sam se sad našalila, nisam ja mislila... Da ne bi posle pisali, da ne bi spekulisali, da mi kažemo onako ko jeste. Niko od glum,
znači ako smo iz iste branše, ti glumac, ja glumica i rediteljka, sad nije to bitno ko je po hijerarhiji, nisam to htela da te u tom smislu nešto degradiram ili nešto, nego sam, naravno da niko od glumaca nema na teritoriju Srbije svog fana glumca, znači to je logično, nego sam se ja našalila. A ti se sad meni vrati na ovo, što sam ti ja rekao, bežiš mi i sad te držim čvrsto. Znači, ne želiš, čekaj. Čekaj, kako ne tražiš? Čekaj, Jelena, znači, ti financijski ne tražiš, ali tražiš da ti bude intelektualno šc. Da može da mi parira? Jeste. Da, tražim. Da li je mezimče takav? Da, može intelektualno. Čime se bavi mezimče? Mezimče može intelektualno da mi parira, pa tvoje je da pitaš. Ja sam ti rekao da ti neću... Evo, pitam te, ženo. Ja sam ti rekao da ti neću ništa osim toga, da ga ja zovem mezimče otkriti. Znači da ti pokušavaš kroz to ko je, šta je, kako se zove, da skopiš mozaik ko je. Znači neću ti to reći, pitaj po 101 put, opet sam ti rekao. Znači mezimče... A izvini, jel može mezimče tebe da ućuti i jedno? Jel može on da kaže Jelena dosta je? Pa da ti kažem, mi još uvijek nismo došli u tu fazu da ne možemo jedno drugo da slušamo. Da li si zadovoljna... Ne kažem, možda će doći do toga, ali... Da li si sa mezimčetom zadovoljna kada je u pitanju vođenje ljubavi, strast, emocije, sve? Da, zadovoljna sam zato što je naš dogovor da ne potiskujemo probleme i pogotovo što je on svestan šta je psihoanaliza i mnogo je čitao i Freuda i Junga i on i Lacana. Ali ja tebe sada pitam, da li si ti zadovoljna? Ja ti upravo kažem ključ dobre veze je da razgovaraš sa partnerom, da slušaš šta su fantazije. Freud vaša predigra negde? Pa da ti kažem, da, Freud je nesvesno i onda priča o fantazijama, željama, nepotiskivanje. To smo se dogovorili u startu jer to onda vodi do udaljavanja. A toga smo sad, znači ja sam njega upoznala u fazi kad smo i on i ja negde u životnoj istoj fazi, mentalnoj fazi. Jelena, jesi perverzna? Pa sad, a šta smatraš pod perverzijom? Mislim, kako da ti kažeš šta smatram perverzijom? Da li si perverzna u seksualnom činu? Pa dobro, ali šta smatraš pod perverzijom? Pa ne znam, ima to po novom davljenje, čupanje, guranje... BDSM po novom. Mislim, na engleskom BDSM, ono dominantne počinje osobe. Pa na primer. Pa da ti kažem, ja sam tela da režiram 50 nijansi siva, što znači da prva predstava mi je bila, odnosno debitantska je bila 011, ali druga komercijalna od koje sam živjela je bila Chipkin Dim, ali više imala takav naslov i ja na sceni jesam imala možda neke rekvizite koje tad nisam ishvatala, pošto sam bila nevina do 20. Šta znači? Kada si izgubila nevinost? U 20. I ja jesam na sceni imala i korbač i nešto, ali onaj scenski, brat od Lazara Istovskog mi je pravio scenografiju, ja nisam bila svesna da ljudi stvarno to praktikuju. Ja kad sam gledala film 50 nijansi siva i čitala knjigu, ja sam tražila autorsko pravo, nisam dobila jer su Paramount ti otkupio za film. Dobro. I rekli su mi kao nemoj da gubiš energiju, na što sam ja njima svašta odgovorila, nemojte vi da vodite računa o mojoj energiji, naravno da im nisam ostala dužna. I rekla sam sad ćemo mi da nađemo ko će da kresne engleski junaš, neki Balkanac da ona meni da autorsko pravo itd. I znači, čim sam žela to da režiram, verovatno u meni neka želja postoji za svim tim, ali sam ja do skoro mislila da je to negde daleko, znaš kako. A u stvari je tako blizu. A onda kad shvatiš da je ta spisateljica u Londonu i da je to 2 sata leta i da ako je knjiga planetarni hit, znači da ljudi stvarno imaju mnogo skrivenih želja i kad sam krenula da čitam i čeprkam, ja sam shvatila da postoje kanapi u boji, da postoje toliko... Jesi koristila nekad ono, znaš, usta što stavljaju onu lopticu? To sam sve nedavno videla da se stavlja i sve stvarno sam sve mislila ono kad gledaš... Pa jesi probala to? Ne, ali... A jesi nekad uzela bič pa mezimče po leđima? Ne, ali ovaj... Znači nisi perverzna? Pa dobro, ali ne znači da... Pa dobro, ne znam kako se... Jeste se davili nekad? Ne. Nismo, verovatno nam još ni, mislim, verovatno smo, ja ne znam da li to u vezi dolazi kasnije, za sad nisam imala takve veze. Jedino još ostalo štiklom. Pazi, okej, ne kažem ja da za 5 ili 10 godina neće, kažu da se posle 6 godina iscrpljuju seksualni receptori. Ne kažem ja da u tom nekom periodu, ako prođe 6 godina, ja neću poželjeti ili nećemo poželjeti nešto novo ili neki kurs. Dobro, kako seks voliš? Grublji, nežni, kakva si u tome? Ajmo da završimo tu priču. Pa ja volim sa partnerom da ispitujem sve i da probam sve i šta god, znači da osluškujem partnera i on mene. I
mislim, znači, za sad... Znači, to je neki mešanac. Za sad, ne. Za sad je to ljubav, u pravom smislu te reči. A sad, da li ćemo kasnije preći na neku perverziju o kojoj sad ti pričaš, ja to ne znam. O kojoj pričamo? O kojoj pričamo, a ti me pitaš, jer, mislim, pričamo jer me ti pitaš, ne znam. Vrlo verovatno da u mom podsvesnom to postoji čim sam htela to da režiram. Znači, ne negiram, jer se upravo bavim Freudom na psihoanalizi. Evo, tu su... E, Jelena, ajmo te da vidim šta je to, pošto ljudi znači, misle evo, da ti nisi završila pazi, tu psihoanalizu. Pa ti ovako, evo ti prvo za medijaciju, zato što ti ni medijaciju, ni psihoanalizu, ništa ne možeš da upišeš. Idi u kameru onda da pokažeš ono, zato što ljudi pričaju da ti nemaš završenu pa evo, pa doneću im certifikat psihoanalize i sad pokažem mojim gledocima da idi, evo, idi do kamere, pokaži im da ti imaš to završeno i da ti možeš da se baviš psihoanalizom kako evo, treba. Evo, mogu da, evo, poneću im, znači mogu, samo ponesi pošto nisam bubicu, još završila, mogu ne da moraš se bavim... jedan nam je taj potreban, evo, to. Da pokazat ću jedan ne, ponesi bubicu sa sobom i lepo ti pokaži da gledoci vide. E, to, pogledajte. Da evo ovako, da kažete... ovo je certifikat koje mi je dao Ministarstvo pravde. Potpisala ga je ministarka lično. To je certifikat gde mogu da se bavim posredovanjem, odnosno medijacijom. I to vam je brže, je ekonomičnije, poverljivo. Da, nema, izbjegava se sud, nema sudskih taksi. Sve što je na medijaciji, ostaje na medijaciji. To je, se potpisuje pod krivičnom i materijalnom odgovornošću. Medijacija je dobrovoljna, ekonomična. Ono što je bitno da su učesnici ravnopravni. Koliko priča jedan, toliko može da priča i drugi. Šta je sljedeći, Jelena? I sljedeće, znači, evo, to, evo grb naš. Dobro, naš grb. I znači, evo jedan od certifikata da slušam psihoanalizu. Znači, ja već posle prve godine mogu lakše slučajeve depresije da lečim. To. A mogu da, mogu, na primjer, da budem i life coach. Svaka čast. Što me svakako manje je odgovornost. Jer ne da Bože, ako bi se, ne daj Bože, ne neki daj Bože, pacijent nikome ubio ili tako nešto, onda... Je ti to meni aplaudiraš? Pa tebi. Hvala puno. I čestitam ti na svemu tome. Hvala puno. Ali znaš kako... Zato što se spekuliše da ti nemaš završeno, ti radiš to na suvo. Ne radi na suvo, druže, sve pa je donela. Pa kako? Pa ja sam grb. Evo, baba. Ja ću, sve ajde, je... Grb. Nađi ono samo gdje je grb. Evo ga grb, sve je jeco tu, evo ga. Ministarstvo pravde. Evo, Ministarstvo pravde mi je izdalo. Znači, mi sve dozvola humani... za posredovanje. Golubović, Milan, Jelena, 79. u Beogradu. Sve sa završenom. Da, otac sve. Milan. Jeste. Tako da, još jednom, Golubovićeva svaka hvala čast. Puno. Idemo na sljedeći ako god može da uđe sajda vidi da ne možeš da upišeš naravno medijaciju bez završenog fakulteta. Naravno. I svi, znači, mogu posle da idu kod tebe i na... A mogu da idu, ja sam rešila, pošto znači to imaš dogovor oko plaćanja, imaš tarifnik, sve to uđeš na, ja sam i u registru. Može ti meni sad obećaš ovdje na našoj televiziji? Šta bi radila besplatno, koje slučajeve? Ne, bre, čekaj. Teo sam da ti kažem, da li ja mogu jedan dan da dođem kod tebe kući, da ja ti napravimo jedan prilog o tome da vidim kako će izgledati ta seansa. Jel može? Pa da ti kažem, za sad još uvijek mogu da budem samo life coach, zato što možemo pričati o tome. Nisam još uvijek završila, sad sam u procesu učenja, ali želim u Moskvi, možete naravno. Hvala ti. Ali želim da završim. Ja to volim kad se sam tako nabacim, znaš, da dođem. Mislim da moj mezimčno tebe neće biti ljubomoran, ali nema potrebe, zašto? Najavila sam da ću biti gost kod tebe. Mi imamo normalan odnos, nismo u ljubavi, nemamo ništa između nas. Nemamo, tako je. Da li ćemo nekad imati, ne znam, mislim, neću... Ej. Znači, stvarno, nemoj to da radiš. Idemo na sljedeći naslov. Pa nećemo, mi smo kolege, Jelena, neću se mezimče ljutiti. Jelenu Golubović komšinka napala nožem. Reagovala policija, drhtim, pretila je da će da me ubije. Dobro, jeste istina. Ja i komšinica, bilo letnje vreme, a ja nisam imala pojma da ona spava u kuhinji. Pričali smo tiho i šaputale. Je, tako je jako. Jedna... Što te napala ta žena? Pa ona je napala mene verbalno. U stvari, pošto mama imala hostel, ona je svaki čas prijavljivala moju mamu. I onda se ona, koja je čak i policiji dosadilo, zato što je stajala reklama i ona je bila ubeđena da moja mama treba da plaća za tu reklamu. Stajalo je hostel i ona je u zgradi dve, tri strelice. Jasne. I ona je svakodnevno prijavljivala mamu, da su u policiji rekli, aman, tužite vi nju. Mama me to od mene krila i kad sam ja sam to saznala, negde baš u momentu kad sam pričala sa komšinicom,
I onda je rekla kao, ako ne učutite, zvaću policiju. I kažem, progovori, a meni, pošto sam upravo, znači dan pre toga saznala da ona dve godine uporno prijavljuje mami, a mi oživimo od tog posla, ja sam rekla, progovori, pa ću ja onda tvom usvojenom sinu da kažem što imam da kažem. I onda je ona, zvala sam policiju, ona je rekla, ubiću te, sišo držala nečim, to je kao senka delovalo da drži nož. Šta je držala, nisam na kraju ni otkrila, ali držali su je tu noć u policiji. Šta je držala u ruci, ne znam. Jel te nije ubolelo nešto sliče? Stigla je policija u rekordnom roku. Znači, bukvalno ono. A moja drugarica imala kapiju od terase, tako da nije mogla da uđe. Sišo je njen muž koji je pokušao da otvori prozor, kao da se dukorimo. Pa što imamo da se dukorimo kad mu žena radi što radi. Posle toga se žena ta smirila. I bila i do dana današnjeg i mirna ko bubica. Jel se ništa dalje nije dešavalo? Dalje ne. Znači, došla je ekipa novinarska, bila je provela noć u policiji i, boga mi, očigledno, posle provedene noći u policiji, da više nije pao na pamet. Znači, sa Jelenom Golubović se ne treba šaliti. Idemo na sledeći naslov. Jelena Golubović, da bih režirala predstave, morala sam da prodam stan i dva automobila. Ti si mi malo prepomenula samo jedan automobil. Pa jedan sam prodala, da, i prodala sam stan očev, zato što tata, bukvalno, ja ne znam, mi smo ga za Novu godinu lečili od gripa, a on je zapravo posle mesec i po dana umro od raka. I sad mi do kraja nismo hteli da pominjemo, nismo znali da li on zna ili ne zna. Uglavnom, u jednom momentu, par meseci pre nego što umro, je rekao, prodao bih stan na Vračaru, u Požarevačkoj koji smo živjeli, i išao sam tamo u školu. Nikako nisam volala Vračar iz nekog razloga. Nije mi ekipa u školi odgovarala nikako. I rekao je, hoću da kupim manje. Ja kažem, zašto, tata? On kaže, da dam tebi za predstav. I meni je bilo tata čudno, zašto moj tata, koji je uspešan i na položaju, želi da od svojih para meni pomogne i da mi za predstavu, jer ja predstavu ne režiram da igram kod kuće, nego za publiku. U stvari, shvatala sam koliko nije htela. Shvatila sam da ovo sad znam svojim godinama, da je shvataju kakvi su ljudi i da bi nekomu onda tražio neku uslugu i bilo mu je lakše da se ne zadužuje nikod koga. I to je opet poruka koju mi je indirektno ostavio, samo što ja tad sa 22 nisam shvatala kad je, toliko sam imala kad je umro. Nego je hteo da jednostavno, da posle niko ne može da kaže, ja sam te stvorio i ja sam te progurao. Nego je on teo i on je bio taj koji prvo nije želao da upišem sa 17 godina režiju, odnosno nije teo, jer se ja sa 13 godina u Beogradu išao na glumu, pa sa 17, pošto mi on nije dao da upišem glumu, onda rekao, dobro, može režija, pa je na režiju nekako pristao. I onda nije teo, kada je video koliko sam talentovan i koliko mi to ide, a to su dokaz stvarno iz politike i ne znam, donela sam neke isečke iz novina. Da, vidjet ćemo i prezemisiju. Nijedna loša kritika nije bila. Jelena, čekaj, znači ti demantuješ da si ti morala da prodaš... Pa prodala sam više od toga što piše. Znači, prodala sam auto i očev stan da bi uradila predstavu. A ovde piše i dva automobila. Pa, kažem, više sam prodala nego što piše. Tu piše dva automobila, ali stan je skuplji od drugog automobila. Znači, ja sam prodala... Znači, živa istina i ti hoćeš da kažeš da... Ali ne znam ko je napisao dva automobila. Znači, prodala sam stan i očev stan i pozorišnu predstavu da ne bi morala da savijam kičmu ni u kom slučaju, ni fizički, ni figurativno. Jelena, svaka čast na tome. I koja je to predstava bilo u pitanju? Gale Jonathan Livingston, tad sam prodala kola, a stan sam prodala kasnije za Gnev Anđela. Bravo, idemo na sljedeći naslov. Bez dlake na jeziku, Jelena Golubović progovorila o prostituciji. Treba da je legalizujemo, šokirala. Jelena, treba da legalizujemo prostituciju? Da, zašto? Mislim da treba da legalizujemo prostituciju. Da, znaš iz kog razloga. Zato što kad je to legalizovano, onda mora da ide redovno na pregled, tri put mesec, ne znam, tri put godišnje, četiri puta, kako je to recimo u Švajcarskoj na tri meseca, tako sam čula. I onda je to mnogo manji rizik da se zarazi sama osoba, da se zarazi žena kod kuće, jer muškarci, eto, opet dolazimo na te fantazije. Znači, prezervativ štiti samo zapravo ženu od trudnoće ili od polne bolesti ženu, ali ne štiti i muškarca. Zato što ti prezervativ ne možeš da staviš skroz i da izvineš na kako bi to rekli. Znači, one tekućine što ide žene takođe se preliva, tako da ispod prezervativa. Znači, mislim, kako bih se izrazila slikovitije, nema potrebe, ljudi razumeju ko hoće da razume. Uglavnom, baš iz razloga što taj prezervativ štiti samo muškarca, ja bih legalizovala prostituciju. Da li ti znaš neke
prostitutke sa javne scene ili neke osobe koje se bave prostitutom? Pa znam da su mnoge snime jednu pesmu da bi se nazivale pevačicama. A znam i mnoge, pa evo ti Mina Vrbaški koja je ušla sa 16-17 godina. Prvo ne znam ko ulazi maloletan da propagira šta, nemojte da idete u školu i širite noge. Propagira se na taj način prostitucija. Devojke misle da si onda, šta je poruka mladima? Da si uspešan ako širiš noge i da ne moraš da završiš školu, da je dovoljan samo fizički izgled. Ok, ako ti ideš na mladost kao na jedini kvalitet, šta će biti s tobom za par godina kad ostaješ? Šta misliš o Mini Vrbaški? Pa mislim da je zla i perfidna osoba i to sam nedavno rekla i to su mediji pisali. Druga deklarisana prostitutka je Maca Diskrecija, koja je sama sebi valjda i dala takav nadimak, ali one se sve time ponose, to je čudo jedno. Znači, one su, mislim, prosto kao da se diče time. Znači, to je meni fascinantno. Ja mislim da samo za, recimo, možda neke osobe koje su... Ali ja se negde možda ne bi složio baš to za Minu Vrbaški. A što ne bi složio kad je sama rekla devojka? Ali opet je ona devojka koja se kaje i tada imala 17 godina, bila mlada i kaje se zbog nekih stvari što je radila. Pa kaje se, a ne znam da je prestala. Pošto mislim, dugo je nema u reality, ona nije plaćena upola koliko ja, a odakle te sve skupe stvari, operacije i tako dalje. Tako da mislim, sad, pitanje je šta ko smatra... Jesi ti sigurna u to što pričaš? Pa da ti kažem, ja sam sigurna ono što ona sama priznala. Znači, ja prenosim, ona je sama priznala televiziji da je prostitutka. Sada, ja bi jako voljela da je prostitucija legalizovana, pa bi onda nadležni organi proveravali u istražnim radnjama da li ona i sada to radi ili ne radi, kad nije u realitiju. Ali mi samo možemo da vidimo na osnovu kako ljudi žive, koliko su plate, kako ona nema... Ali ona imala jako teško detinjstvo, Jelena. Profesiju, pa mnogi, pa ja sam sa dve godine mi puklo slepo crijevo. Čovjek koji me je operisao na institutu za majku i dete, čovjek iz doma. I postoji hirurg. I šta je on trebao da bude žigolo? Ili je, eto, zapeo, učio, pozdrav za njega, ne znam ni da li je živ, doktor Filipović, nikad ga nisam upoznala, imala sam manje od dve godine i spasio mi život. Ja i dalje imam ožiljak na stomaku od operacije slepog creva, ali, znači, eto, primjer je moj doktor, koji nije otišao da bude žigolo, nego je zapeo, uzeo knjigu, čak pošto živim u Karađorđevoj blizu Picinog parka, znam i za slučaj da se jedna prostitutka bavila prostitucijom da bi završila medicinu i uspela u tom. A Mina Vrbaški, ne znam da se bavila time da bi se školovala ili da bi upisala fakultet. Jer Mina Vrbaški je sad u realitiju i od svoje 17. do 22. ništa nije stekla. Mina Vrbaški se zaposlila kao medicinska sestra. I znaš tu informaciju? Pa da ti kažem nešto, a kako bez škole? Kako bez srednju školu? Znači kako, što je kupila diplomu? Mislim, time onda srozavamo naše zdravstvo zato što ona je ušla sa 17 godina, nije završila školu. Ja, koliko znam, ona uči i privatna klinika njoj dala neku šansu tu da se pokaže. Pa znači morala jedino da kupi neku diplomu srednje škole zato što je ona ušla sa nezavršenom srednjom školom u reality. A svake godine je u realityju. Dolazimo do zaključka. O prostituciji ti kažeš da su prostitutke ko? Mina Vrbaški je sama rekla za sebe da je prostitutka, Maca je sama za sebe to rekla, novinari i mediji su špekulisali za Anu Korać zato što je takođe imala na sebi implante koje vrede ne znam koliko i ne znam šta i rekla je da je do para došla tako što je brala maline. Mislim, to je smešno. Ko može da zaradi za skupe stvari i skupe poklone od branja malina u zemlji Srbiji? Tako da ja to mogu samo da nagađam. Mogu samo da nagađam za tu još par osoba. Za koga je to? Joj, sad mi je stao mozak, ali većina njih u realitiju, s obzirom da egzistiraju i uopšte su in u klubovima, znači neko ih finansira. Sad, da li imaju jednog sponzora pa su prostitutki ili menjaju partneri, ja to ne znam. Ali i za to se treba roditi kao i sa mozgom što se treba roditi. I onda, recimo, ako oni u realitiju, pošto televizija, svi znamo, dodaje desetak kilograma, od 8 do 12, zavisi koji... Meni dodaje 42. Zavisi ko je, zavisi kakav ko ima ekran kod kuće. Pa da, moj kamerman Sava, meni to... Za to su najbolji stari oni televizori, oni najmanje dodaju kilograme. Da. Dobro, mi, eto,
stavimo tačku, može? Najde. Jel idemo dalje? Ajde. Dobio sam odgovor na ovo pitanje. Sljedeći naslov kaže ovako. Izgubila sam bebu. Potresno priznanje Jelene Golubović. Jelena, jesi izgubila bebu? Pa jednom se to dogodilo i to je stvarno za svaku ženu potresno. I ne bih, o tome više, znači zato što stvarno ja sam i postila, ispovedila se, primila epitihimiju u crkvi Svete Petke kod oca sveštenika Dušana. Patim i sad zbog toga. Tako su se tad zvezde namestile, ne znam šta da kažem. Sem da se možda kajem. A s kim si djeca bila trudna tada? Pa to uopšte nije važno. Važno je da ja ne mogu da vratim vreme, da se to dogodilo, kako se dogodilo, da sam ja smatrala da... Je li to bilo iz ljubavi? Si ostala trudna? Bilo je prosto neplanirano. Nekako je bilo neplanirano. Taj čovjek jeste bio imućan, ali nije živeo u Beogradu. Ja nisam planirala da napustim Srbiju i bila sam vrlo moćna u pozorištu, iako režija muški posao. Ja sam se tu vrlo dobro izborila i borila i ja nisam htjela tad da napustim. Nisam bila ni toliko mlada, ali sam taman drmala. Jelena, tu mora da se uradi neki abortus, ali tako? Pa da ti kažem, abortus je preko 4 mjeseca. Ovo se radilo, nažalost, o kiretaži. Ja sam suze lila kad sam na samu kiretažu išla, ali prosto i njegovi neki komentari su bili takvi da sam samo rekla neću da mi dete ima pokvarene gene. Jer sam iz jako dobre i poštene porodice. Ovdje si sve rekla, Jelena. Mislim da je tetka izrod, odnosno njena ćerka. Kako god, ali ovdje da, si sve, rekla, sve sam rekla time što... Sve si rekla, apsolutno... Kakav mi je bio otac, ja po toj meri želim da imam muža, eto. Da li sa mezimčetom planiraš porodicu? A pričamo o tome. Ako Bog da, ako Bog da, da, pričamo o tome i oboje bi želeli. A zašto tužno govoriš na tu temu? Pa zašto tužno odgovaraš na lepo pitanje? Pa ne odgovaram tužno, nego nisam prorok. Znači, pa nisi prorok. Ti me pitaš, ali Bog, čovjek snuje, a Bog odlučuje. A bilo je mnogo novina i naslova. I onda se, kad me pitaš, samo se prisjetim šta su novine sve pisali, šta su izmišljali. Joj Bože, koliko abortusa su mi napravili ili koliko puta da sam bila trudna. I onda kad se setim toga, onda, a ja sam 100 puta rekla, nemojte na tu temu, ja sam sujeverna. I kad se setim da su me u realityu kleli da nikad neću roditi, pa onda ja uzvratim sličnom kletvom, zato što kažem ti jako sam sujeverna, a ne mogu tog momenta da nikome zviznem šamarčinu, jer mi je najveći honorar sam imala uvek. I onda kažem ti iz tog razloga, inače, pošto sam u subotu bila gost na jednoj televiziji gde smo baš evocirali i kad vidim kadar zadrugi i tako dalje, setim se ko mi je šta govorio i onda kažem samo ako Bog da biće i mislim prosto ne želim da nagađam ni da pričam zato što je takvih naslova bilo i takvih kletvi je bilo. I toliko svega na tu temu, jer ja sam, bukvalno svi znaju da mi je to želja, zato što u životu sam stvorila ime, karijeru, sve, bila sam verena, vanbračno, živjela sa nekim. Bože, ja samo kažem Bože zdravlja. Ja samo kažem Bože zdravlja, ako je suđeno, ako treba, imaću dete, zato što je bolje da imam dete iz ljubavi i sa partnerom koga volim i koji mene voli. I ko može ti bude dobar otac, dobar suprug. Zato što upravo to. Tu smo sve rekli. Sljedeće moje pitanje je, koliki je to honorar koji si imala najveći? Pa ja ne znam da o tome smijem da pričam, ali ja mislim da je ako je prošlo 5 godina, valjda smijem. Najveći honorar sam imala, ajde onda neću da kažem na kojoj televiziji, za mjesec dana 15.000 eura. Kako? Za mjesec dana 15.000 eura. To je bilo pre recimo 5 godina otprilike. Ja mislim da posle 5 godina smijem da se priča o honoraru, ali evo neću navesti televiziju jer nisam sigurna da li isteklo tih po ugovoru. Ti si mjesečno imala 15.000 eura? I u jednom momentu da. U jednom momentu, to je najveći honorar koji sam imala, to je kad uđem, a ne borim se za prvo. Hvala, idemo na sljedeći nastavak. Jelena Golubović ima novi posao, Ljudi u čudu. Najveći reality provokator, sad je medijator. Mislim da smo mi ovu temu... Pa mislim da je naslov sve rekao. Naslov sve rekao. Jelena, ovdje ćemo kratko, moramo da završavamo.
ti si, slažeš sa tim da si jako dobar provokator bila? Da ti kažem, to mi je... Slažem se zato što mi je to profesija, sam rediteljka, znači ja sam time dokazala... Znači provokator. Ne, nemoj da mi sad izvrćeš reči. Dobro. Znači, kad radiš nešto profesionalno i po zadatku, uslovno rečeno, to je drugo. Znači, kao što sam tad dokazala da sam kao rediteljka i glumica odlična jer umem da provociram, inače nisam provokator u privatnom životu, tako se isto cilj medijacije i mirenje, iako je human posao, tako isto tako mislim da ću, a 50% dobre medijacije je psihologija. Čekaj, znači ja mogu da kažem mojim gledocima kad se sve to sredi, tako? U ti mu dođeš kao neka mirotvorka koja će da miri ljude. Miri ljude, jes. Znači, bravo, ja sam uvek za mir. Bravo. Tako, jer ne, kažu ne bravo. Postoji pametna parnica i pametna bravo. Brak. Znači, ako imaš neki Golubović, problem... Mirotvorka! The show must go on. Posrednik. Kako ti kažeš ovako? I kaže se the show must go on. A, prvo mesto. Aha. I što god da sam radila po zlati, lomi se ovako srce. Da. Evo. Jelena Golubović, mirotvorka. Pa, medijatorka. Medijatorka, izvini. Posrednik. Idemo na sledeći naslov. Posrednik i... Bravo. Kaže mojoj mami prete smrću. Nakon što je rekla da žele da je izbace iz stana, Jelena Golubović otkriva kroz šta trenutno prolazi. U pitanju je tvoja tetka, u pitanju je nesuglasica oko tvog stana. Mislim da smo i ovo rekli. Ja sam bila na, u policiji kad Jelena, su pretili. Jelena, ja ti želim sveg srca da... da I pretili su je, to je istina. To, ja sam sve... išao u policijsku stanu. Ne mogu ja od nje da dođem... Da pa razumela sam, moram da ti odgovorim na pitanje. Pa jeste, ali pusti me da završim... Pa razumela sam, ti misliš da ne razumem naslov. Potpuno, ali samo mi puste završim. Htio sam da kažem da ti želim da se što pre to završi i da pripadne onome kome treba, to jest tebi i tvojoj mami. To sam htjela kažem. Hvala puno, nego sam mislila da treba da odgovorim na ovo što si pisao. Pa o tome smo već pričali jako puno da, i da su pretili tvojoj mami smrću. To si htjela da mi kažeš. To pa je nismo istina. To pričali. Nismo, evo kažem, je. To si htjela da, da mi kažeš. Da, to sam htjela da odgovorim na pitanje, a ovo si mogu posle da dopuniš. Zato što me pitaš, pa odgovaraš. Ne, samo sam htjela da ti poželim sreću da to hvala, se završi kako treba. Hvala, ali posle odgovora, jer tako sam shvatila da ide emisija. Nema veze, nije sve okej. Prvi put sam kod tebe u emisiji. Nema veze. Ćemo se zlaći. Ali ne i poslednji. Pa kažem, zlaći ćemo se sledeći put, ne i poslednji. Znači, to je to, ruka ruci. Šta kažeš? Tvoje mami su pretili smrću. Da, znači, ja sam bivšu advokaticu zvala i tražila da mi vrati novac jer je napravila fiktivni ugovor između, ne to nisam spomenula, između moje bake i moje tetke. I ja sam onda zvala da mi vrati novac. I tog istog dana, u 11 uveče, je neko, i 5 minuta, neko zvala da preti moje mami smrću. I ja znam da to uveče? Nije, da, i ja znam da to nije neko od fanova, nego neko ko se dobro razume u pravo. Zato što da je neko od fanova, rekao bi ti i tvoja deca izađite iz kuće. Aha. A zna se da su naslednici samo prvi red, ako ne postoji ugovor i testament. Tako da najviše, ja sam mogla da kažem jedino policiji na koga sumnjam i sa kim sam u sukobu. Zato što sam bivša advokatica i tražila da mi vrati papire, a takođe smo tetki tražili da fiktivni ugovor poništi. I mi smo mislili, mama je rekla, dajem ruku za, u vatru za tetku. I onda je brat zvao mamu, Bože me oprosti, jackpot. Zato što jednostavno je verovala svojoj sestri. Kome ćeš da veruješ? Baka nije živa, roditelji ti nisu živi, imaš samo jednu rođenu sestru i normalno da ćeš da kažeš da daješ ruku u vatru, ispala je naivna. Je teško tvojoj mami što ne govori sa rođenom sestrom? Pa naravno da je teško, zato što ona i dan danas ne može da veruje. Moja mama bi i dalje lepim da se reši, moja mama bi i dalje da se dogovori. Tvoja majka je jako fina žena, što smo mogli da vidimo. Zato što ona ne može da shvati jako normalna. Da one imaju samo jedna drugu, pored toga što imaju decu i što imaju unučiće, znači imaju samo jedna drugu. I ona ne može da se pomiri sa tim. Složit ćeš se sa mnom da je to jako česta tema u Srbiji, da to nije ni prva ni poslednja porodica kao što tvoja ima problem da su ja sam to saznala tek kad sam upisala medijaciju, tek kad sam javno o tome krenula da govorim, tek sam tad to saznala. Do pre godinu dana, dok ja nisam znala da tetka hoće polovinu stana, mene su pitali kako si ti odrasla, stala jer podružit ću s tim naočarima. Jer meni je život do pre godinu dana bio bajka. Sve. Da. Odnosno, do pre dvije dok je baka bila živa. Kada čovjek uđe u svoju psihoanalizu i sve to. I ona, kada je baka umrla, onda sam shvatila koliko je to bila veštačka tvorevina kada dođu jednom u pola godine na rođendan, na slavu. Znači, bukvalno je moja baka išla kod njih jednom u pola godine na svadbu, na slavu, krsnu i na rođendan. Jelena, sada, kad bi mogla nešto da kažeš svojoj baki, šta bi je rekao ovog trenutka? Ispričala bih kakva je druga ćerka i zamolila bih je da me pismenim putem obezbedi, zato što
je tetka prosto slagala mamu da neće stani, da ne želi Karađorđevu i moja baka je često misliš, na televiziji govorila da je dobijaš, ako se sećaš. To smo sve rekli, da. Ali dobijaš priliku da nešto kažeš posljednji put i ti bi pomenula to. Pa ja sam za života 1000 puta rekla da je volim, pokazala da je volim, dala da je volim. Naravno da bi joj to opet pomenula, ali naravno da bi da je mogu opet zagrlila i rekla, bako, tetka hoće da me izbaci iz stana. Naprimjer ovako, ovdje završavamo sa naslovima. Već! Ali ne sa emisijom ili kako? Evo ovako, pa ne, evo, imamo još samo par minuta. Htio sam da te pitam nešto ovako iskreno, kao čovjek. Ajde. Da li se stidiš nečega što si u životu uradila? I koliko si srećna osoba na ovom svetu? Ja mislim da... Pazi dobro šta ćeš da mi kažeš. Pa da ti kažem, ja mislim da... Jel se stidiš, Jelena, nečega što si uradila? 2020. da sam bila najsrećenija osoba na svetu. Sad sam srećena opet, onda mi nastupi te dvije godine, da sam imala težak period. Prvo kad sam baku izgubila, a onda kad sam saznala nakon godine nešto. Godinu i nešto, posle bakine prve godišnjice, da tetka hoće polovinu stana. Tad sam bukvalno dobila svom živaca, jer nisam verovala, mnogo sam verovala ljudima. A da se kajem, kajem se zbog toga abortusa, da se stidim, ne stidim se. Ja želim da ti se zahvalim ispred Hype produkcije i Hype televizije što si bila naš gost. Veliko ti hvala što si bila večeras iskrena u mojej emisiji i hvala ti što si bila i gost u mojej emisiji. Ja sam očekivao zaista veliku iskrenost od tebe i potvrdila si da si stvarno jedna iskrena dama. Hvala ti puno na ovim velikim hvala rečima tebi, i što Jelena. Si ti iskren bio i što nisi bio zlonameran. Samo sam bio iskren i samo što me zanimljivo. I što nisi htio da zloupotrebiš moju iskrenost ne. I hvala ti na tome. I ja bih samo da pozdravim eto, moju mamu kod kuće, moje šampione, moje mezimče, moje bratanice na Filipinima i u Pragu. I, eto, pozdravljamo sve ljude. Dragi gledalci, sve moje sestriće i bratanice, sve ljubim i pozdravljam. I moje mezimče, koje me sad opet čini srećnom i da živim život bajku. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Nadam se da ste isto uživali koliko i ja sa Jelenom Golubović. Ostanite na najboljoj televiziji, Hype televiziji. Vidimo se iduće subote, isto vreme, isto mjesto. I pozdrav za Sašu Mirkovića, vlasnika još jednom. Pozdrav za direktora. Laku noć i prijatno. Laku noć i prijatno. Hvala, prijatno.